Drugar i reper Vuk Mo po izlasku iz zadruge zbog trudnoće njegove verenice Olje, koja će uskoro na sve doneti naslednicu. Dok uživa pored porodice, Vuk se odlučio za još jednu nizu tetovaža koja krase njegovo telo, te se istom pohvalio na društvenoj mreži Instagram. Poznati reper odlučio se ovaj put za jednu reč na engleskom reborn, koja u prevodu znači ponovo rođen. Vuk je pre nekoliko dana doživeo saobraćajnu nezgodu.